Sa Živkovićem nismo se videli posle nedelje, posle druge utakmice. Ja bih počeo ovako, ne ide uvek onako kako želimo, ne događa se uvek onako kako planiramo. Naravno, smo očekivali i želeli da se dobije meč u Prahovu, međutim, u toj igri koju vi želite postavite, očigledno da je bilo praznina. I sad, promašili smo, promašili, koliko nam to koristi, bodove smo izgubili. Ja, zato je fudbal i sport generalno tako interesantna igra i zato milioni ljudi širom sveta lude za tim fudbalom, baš iz tog razloga što nije uvek onako kako zamislimo, baš kao što ste rekli. Mi smo radili pripreme, dobro odradili pripreme i nažalost nije to, i preneli to na utakmicu u Prahovu i dobro odigranu utakmicu u visokom ritmu. Bukvalno domaćin nije prelazio centar tokom cele utakmice. E sad, to što nije ispraćeno rezultatski, delom je naša krivica, u stvari najvećim delom je naša krivica, jer smo i dalje neefikasni. E sad moram da vas pitam direktno, da li je ovo protiv Dunava bio slučaj ili problem? Ne, mislim da je slučaj. Mislim da je, gotovo sam siguran da je slučaj, jednostavno se desi tako u fudbalu da uradite sve što je potrebno na utakmici, neće jednostavno taj go. Sad ne mogu da okrivim jednog posebnog igrača zato što su u šansu ulazili gotovo ceo vezni red zajedno sa bekovima. I svi su promašili po jednu šansu. Ne mogu sada da kažem Mančić je uzeo i promašio pet šansi pa njega da menjamo ili Denis Ristov. Jednostavno su svi imali bar po jednu šansu i svi su promašili te šanse. Ja tu vidim možda malo psihološki problem kod igrača i ne želim uopšte da im ja povećavam taj problem sad opterećujući ih s tim što smo mi izgubili bodove, jer ćemo mi te bodove sigurno sam da vratimo. Dobro, ali moje da pitam, u pripremnom periodu takođe je bilo problema, ja bih rekao, kada je u pitanju realizacija, opitam zbog toga što možda rešenje kad postoji problem treba tražiti. Da, tražimo mi rešenje, svakako je problem. I jeste i nije problem. Neefikasni smo, međutim, i suštinski problem nemamo, zato što mi imamo dobru igru i ulazimo u šanse konstantno dokom cele utakmice. Nema golove, na tome se radi i dalje. Ja nemam drugo rešenje, sem da na trenizima i dalje radimo tu realizaciju i da maksimalno dam podršku mojim igračima, da ih ne opterećujem kako bi što koncentrisanije ušli u te završnice i postizali golove. Dobro, dakle, zaokružili smo taj meč na osnovama te utakmice i na nekim saznanjima, pretpostavljam da je tokom ove sedmice se radilo na nečemu što će otklanjati ono što nije bilo dobro. Idemo u susret jednoj utakmici, igra se ovde, koja bi trebalo da pokaže, da tako kažemo, sad viši stepen svega do sada viđenog. Ja se nadam da će tako biti, radili smo na tome, uvek ima, mi da smo dobili utakmicu u Prahovu i dalje bi bilo elemenata koje treba raditi, otklanjati greške i unapređivati igru, tako je normalno. Fudbal je takav proces da je potrebno dokazivanje iz dana u dan, iz treninga u treninga, pogotovo na utakmicama. Tako da, ponavljam, i da smo dobili, mi bi ponovo išli na, ne bi se zadovoljavali s tim, nego bi radili da se otklanjaju greške. Normalno da ja vidim te greške, možda neke jesu za javnost, možda neke nisu za javnost, ne bi da to iznosim, to se trudim da samo ovom ekipom rešimo na terenu. U borbama za bodove, ja znam i vaš način razmišljanja, ne postoje lakši i teži protivnici, postoje protivnici. Sloga Despotovac je protivnik koji dolazi u Pirot. Na koji način se spremate i koliko o njima znate? Ja kako razmišljam o protivnicima, uvek smo najveći protivnik moje ekipe su sami sebi. Moja ekipa je uvek najveći problem. Ako mi ne pripremamo stručni štab, ne pripremamo našu ekipu za svakog protivnika, u stvari za našu igru, a da teramo ostale protivnika se prilagođavaju nama, onda nismo radili posao. Znači, ja mislim da smo mi napravili taj prepoznatljiv stil igre u mogućnosti koliko smo imali vremena do sada, da smo napravili prepoznatljiv stil koji će Radnički Pirot ove godine da forsira. Opet ponavljam, mislim da je moja ekipa spremna za to. E sad, ono što mi interesuje, kakva je situacija, jeste tek početak prvenstva, o kartonima ne treba razmišljati mnogo, pretpostavljam da vam nisu problem, a što se tiče povreda, Dimitrijević se lečio, da li se olečio, imali još nekih drugih, imali nekih novih imena, konkurenata za tim, uvek toga ima? Pa toga ima uvek, jedan 20 igrača u pogonu i svi konkurišu, apsolutno, bukvalno svih 20 igrača konkurišu za prvu postavu i to ću pokazati u narednim utakmicama i moje ekipi i javnosti da mi nazbiljno računamo na svih 20 igrača, 20 plus par golmana.
povreda tiče, Dimitrijević je na lečenju i dalje, nije zalečio povredu. Naša procena stručnog štaba je da sledeća utakmica nije toliko zahtevna i nije toliko jak protivnik da bi ga opterećivali, s tim hoćemo da se dobro zaleči pa da ga koristimo sledeće gostovanje gde je mnogo, mnogo jača utakmica i mnogo važniji bodovi. S obzirom na Prahovo, hoće li biti nekih značajnih izmena u timu? Za sad... Možda je rano, pitam, četvrtak je. Nije rano, ali ne znam, nismo još. Kažem vam opet, 15-20 igrača su uvek u kombinaciji za prvu postavu, tako da ne mogu da vam dam odgovor sad u ovom trenutku. Hvala lepo. Hvala.